Gost 10 za 15, Goran Lazarević, trener fudbalskog kluba Radnički. Moje zadovoljstvo je što ste prihvatili da budete gost i da prosto prenesete vaše utiske o Pirotu, Piroćancima i o svemu onome što ste doživjeli od kada boravite i od kada ste naš sugrađanin. Da, dobar dan vama i vašim čitaocima pre svega. Pa ja sam u Pirotu drugi put, znači ovo mi je već onako drugi neki mandat. Da nisam bio zadovoljan prvog puta kad sam bio, ne bih se ni vraćao sigurno. Meni je jako bitno kad radim negdje da imam oko sebe neko zdravo, pozitivno okruženje. Okruženje koje ti donosi neki mir u radu i uopšte u nekom svakodnevnom životu, jer mnogo se mi ovako stresiramo i vezujemo za naše poslove i ne obraćamo pažnju na neke onako životne stvari. A kažem, ja volim da imam taj neki mir i odnosno neke harmonične i bez tih stvari, bez pozitivne neke energije, nema onda ni nekih pozitivnih i dobrih rezultata. Tako da kažem, moji utisci uopšte o Pirotu kao gradu, o ljudima su pozitivni uvek i gde god sam radio i gde god sam bio i sam pričao sve najbolje. Čak sam i supruzi rekao da bi se sutra preselio u neki gradić tipa Pirota, jer malo sam umoran od gužve po Beogradu. A na kraju krajeva Pirot ima onako i geografski sjajan položaj, tu je, što kažu, planina na dohvat ruke, more na 4,5 sata, tako da zaista o Pirotu i o Piroćancima sve u superlativu. A koji je taj prvi utisak kada neko poput vas iz Beograda dođe u Pirot? Šta je to što vam je bilo prvi neki utisak o samom gradu? Pa pre svega, ja onaj prvi put kad sam dolazio, ja se iznenadio uopšte infrastrukturom, znači koliko je sređeno, koliko je sve to onako skockano, koliko je sve na mestu, onako sve u nekoj meri umereno, napravljeno, za svakog ima po nešto. I znate kako kod nas je onako neko uvreženo mišljenje, što kažu što je južnije to tužnije, to je daleko od neke istine. Tako da, meni se svidjelo uopšte i pre svega kej i to šetalište i uopšte ljudi koji su me dočekali, koji su me sjajno primili, koji su odmah me primili kao neko koga znaju godinama, a ne da smo se upoznali prvi put. Tako da kažem, sve neki ukupan utisak je za mene bio od prvog dana pozitivan i čak sam ostao u kontaktu sa svim tim nekim drugarima, da im sad ne nabrajem imena, da se ne obraze. A koliko se taj prvi neki utisak promenio do sada? Vi ste drugi put sada u Pirotu. Koliko se onaj prvi utisak promenio, odnosno šta je to što je negde, ajde da kažem, neko vaše mišljenje bolje ili možda gore o nama Piroćancima sada? Pa ne znam, možda iz ovog nekog profesionalnog ugla, tad smo igrali rang više, pa ovako bilo je malo više i publike, bilo je neke više energije, atmosfere, možda malo neke bolje, neko entuzijazma veće kod tih ljudi. To je ono što mogu onako na prvu loptu da kažem. Sad smo opet u rangu niže i tako dalje. Ja sam očekivao opet to nešto slično kao što sam imao u prvom mandatu. To je onako malo zamrlo. Pa nije neko, mislim, očekivao sam stvarno i više publike i pogotovo što smo na mestu na kom smo. I da se borimo za neki ulazak u viši rang i stvarno sam mislio da ćemo imati neku veću podršku u tom smislu. Ali dobro, to je sve onako odraz neke refleksije svega, verovatno i u društvu. Ljudi su možda i oni zasićeni i razočarani svim i svačim i onda verovatno da smo mi u nekom višem rangu i bilo bi više i publike. Ali kažem, nemam sad nešto baš za poređenje, neko drastično sada je nešto. U svakom slučaju i dalje ti neki pozitivni utisci prolaze. A u odnosu na druge gradove u kojima ste radili, kako doživljavate Pirot? Pa pre Pirota sam bio u Kruševcu, recimo. Kruševac je malo veći od Pirota, ali je slično, slična je priča. Mislim, isto onako, lep grad, ta Bagdala, gore taj park. I tako, ja kažem, meni te neki detalji, te sitnice me onako opredeljuju za nešto. Ja volim i da prošetam i da bukvalno pređu s kraja na kraj grada za 20 minuta i onda nemam tih trzavica i onoga svega po saobraćaju kao u Beogradu. Tako da, slične su neke stvari, slične su ljudi, slično je to sve. Mislim, ko hoće da nađe dobre stvari, naći će ih uvek, ko hoće da nađe loše, naći će, a ja sam uvek neko ko gleda pozitivno i
ko hoće da nešto doprinese, da bude bolje, a ne da najlakše je samo kritikovati i tako dalje. Ja kažem, u svim tim gradovima gde sam radio, nalazio sam, hvala Bogu, ljude sa nekom pozitivnom energijom i kao u životu drži se tih, a ove drugi je onako malo po strani. Upravo to kada pominjete ljude, rekli ste kako doživljavate da ovde imate i prijatelje i drugove. Koja su ta neka vaša omiljena mesta, gde volite da odete, s kakvim ljudima da sedite, da se družite i koliko su to neka prijateljstva koja zaista ostaju, koja ste ovde stekli i koja će verovatno trajati tokom života? Da, pa znate kako, ja sam ono u principu, nisam neko ko nešto voli pretrano da luta, volim nešto, volim prirodu, volim da prošetam. Bio sam u ovim okolnim mestima, selima, kod mog prijatelja Nenada Jončića u selu Pakleštice, tamo gde je priroda stvarno fenomenalna. Ovde uglavnom po gradu, ovako, po ovim kafićima, hotelu, kafa, standardno jutarnje i tako, odem da pogledam ove neke utakmice, druge sportove, košarkaše najviše. Mi smo onako se malo i vezali i sprijateljili, pogotovo mi iz stručnih štabova i onda se družimo i van terena, volimo da damo podršku jednim drugima i tako da kažem, nisam nešto, neko ko sad ne znam nije gde izlazi, niti ja znam sad nešto gde se ovde noću izlazi, ja sam opet neki porodični čovjek i ne znam kako bi to ko shvatio da je drugačije, ali generalno, kažem, volim prirodu, volim da proštam i volim da se družim sa tim nekim, već mogu da ih nazovem slobodno prijatelji. A ovako, generalno, što se sporta tiče, pomenuli ste da se družite sa ljudima iz sporta. Koliko Pirot kao grad pruža tu neku mogućnost za razvoj tog sportskog potencijala? Kako ocenjujete infrastrukturu, pa i sam potencijal što se igrača tiče, kakva su naša deca ovde, koliko se u njima može naći taj neki potencijal za neki budući, ajde da kažem, fudbal, za buduću ekipu neku novu? Da, dobro pitanje, zato što to su onako krucijalne stvari i najvažnije konkretno u mom nekom poslu. Generalno problem je u Srbiji, sem ovih nekih par mesta i par klubova, neki koji su već napravili tu neku infrastrukturu, tipa Bačke Topole, TSC i tako dalje, ali kažem, generalno Radnički, na primjer, kao klub ima fenomenalno ovako položaj i prostor neki gdje može da doprinese poboljšanjem te infrastrukture u svakom pogledu, da privuče veliki broj te dece i da se omasovi ta škola i da bude jedan centar onako regrutni za sve te neke nove naraštaje, ali kažem, generalno sad je to u nekom stanju gde svi čekamo i očekujemo da se krene nešto, da se radi. Eto, sticam okolnosti, baš danas je bila komisija Fudbalskog saveza da obiđe tamo naše prostorije i uopšte stadion i tako dalje. Naravno da su našli milion zamerki nekih koje treba da se odrade, da se poprave. Ali ja se nadam da će i ova lokalna samouprava i uopšte da će možda i Fudbalski savez i svi ljudi koji se, što kaže, dobre volje da se uključe i da se napravi onako jedna dobra priča u tom smislu, da se popravi infrastruktura i svi ti neki objekti i medicinski blok i slačionice i svi ti tereni da se srede da bi uopšte za neku perspektivu i neku budućnost mogli da se očekuju neki rezultati, jer za sve treba vreme. Mi bi sve nešto preko noći, ali generalno kažem, za neko stvaranje igrača je potreban period sigurno od nekih 7-8-10 godina za omasovljenje i napredak škole, onda je to povlači i kvalitetan stručni kadar koji će s njima da radi i tako dalje. Onda mislim da bi to, samo to neko omasovljenje, te neke omladinske škole i te dece koje bi se uključilo u rad, doveo dotle da bi onda verovatno i veći broj nekih stručnjaka se angažovao tu, da bi verovatno onda možda i grad učestvovao u nekom njihovom edukovanju, jer znate da kao i u svakom poslu, da i naš posao su potrebne neke licence u UEFA-ine, bez toga ne može da se danas radi, čak ni sa mlađim kategorijama. Tako da mislim da to fali Pirotu najviše, ali mislim da ima dobre volje da se to popravi, to je najvažnije. E sad, u kojoj će meri to da bude moguće zbog finansija, zbog svega, to opet nije moje, ali sigurno da Pirot ima veliki, veliki prostor za i Radnički kao klub, a samim tim verovatno i ovi drugi klubovi, druge ekipe u Pirotu,
da se razvije. Ali sam teren u poređenju sa drugim terenima, vi znate da prokomentarišete posle utakmica da je negde teren bio grozan, da niste mogli da igrate, da nisu uslovi bili dobri. Ovde ipak čini mi se da je situacija drugačija. Pa jeste, to je ono što kažu, mi smo Radnički kao klub je stvarno ovde u ovom rangu ne pripada. Znači ne pripada, eto, ako ništa drugo, onda zbog te infrastrukture i svega. Ali stvarno mi gde imamo utakmice da igramo, to je onako, ne znam da ne uvredim nekog da kažem gde se to igra, gde je onako, gde su u najmanju ruku njive neke, a ne fudbalski tereni i onda ništa od toga što radiš i što tražiš i što treniraš, malo te ne tamo ne možeš da primeniš. Onda praktično se baviš drugim sportom. Ali kažem, nije to problem ove lige gde smo mi, to je generalno problem i naše super lige i svih ovih klubova, ta neka infrastruktura i tereni. Znači, to je glavno što treba da se sredi i to je najvažnija stvar koju mi kao neki ljudi iz fudbala, pričamo o fudbalu konkretno, treba da se bavimo i na čemu da insistiramo da sve ove neke finansijske stvari i neki prihodi koje je Savez dobio uloži upravo u tu infrastrukturu. Da iskoristimo ovaj razgovor da vas pitamo koliko je realno da Radnički sledeće sezone, sledeće godine igra u nekom višem rangu? Pa dobro, mi smo u nekoj dobroj poziciji, realno i da probamo da se plasiramo u viši rang. Veliki deo prvenstva smo na prvom mestu i sad delimo tu prvu poziciju sa našim najvećim rivalom, Dubočicom iz Leskovca. Oni su taj problem neke infrastrukture, terena, stadiona rešili, naravno s pomoć države. Mislim da će u aprilu da bude i otvaranje tog stadiona koji zaista izgleda sjajno. Tako da, kažem, mi smo, što se tiče tima, svega ostalog, sa njima u nekom egalu, pobedili smo ih ovde, pokazali smo da smo verovatno i najbolji u ovoj ligi, ali, kažem, ne odlučuje samo tim i teren, znači ima tu mnogo stvari koje moraju da se poklope da bi prvi prošli kroz cilj. Mi ćemo se truditi i boriti da budemo i na kraju ovog prvenstva na mestu na koje nas vode u viši rang. Da li će to da bude dovoljno, vidjet ćemo, ali kažem, ja i igrači se sigurno nećemo predavati. O vašim planovima sigurno je rano sada uopšte da pričate, ali koliko je realno da vi kao trener ostanete i naredne sezone ili se to nikada kod vas ne zna? Prosto, eto i tu, s obzirom da ste dve godine naš sugrađanin, je li tako, dve godine čini mi se? Pa, dve sa onim prvim periodom, da. Koliko biste volili da ostanete ovde kod nas, a koliko opet, naravno, u vašem poslu je to, postoje izazovi i postoje određene ponude, kako vi to kažete, pa sada. Da, da. Pa jasno, mislim, to je što kažu, mi smo treneri uvek sa koferima spremni, ali ja sam neko ko se vezuje za klub i uvek gde radim se trudim da se ponašam i tako i ophodim prema svima i da se tako postavim kao da ću da budem narednih 10 godina, a ne neki kraći period. Znate i sami, verovatno pratite da smo mi treneri verovatno najpromenljivija roba u ovom našem društvu. Evo stvarno, kad pogledate da se promenilo u Superligi preko 25-6 trenera, ne znam, pre neki dan sam pročito i tako dalje, da se treneri menjaju posle 2-3 kola i tako, mislim, što je skandalozno na kraju krajeva, to je već neka druga priča i druga tema. Ja ovde stvarno mogu da se zahvalim pre svega upravi kluba koja je na nekom normalnom nivou što se tiče i ophođenja i stvari koje se tiče same struke. Znači, u ovom klubu se trener osjeća kao trener, što je jako bitno, što može da radi i da primenjuje sve svoje ideje. Tako da kažem, meni je uvek bitno gde radim i mnoge sam klubove i odbijao i u pregovorima kad znam kakva je tamo situacija. A u smislu tih nekih odnosa i rada i svega i slobode neki u radu. Tako da kažem, uvek ako dođe nešto što kažu bolje i finansijski mnogo, mnogo privlačnije i primavljivije, pogotovo iz inostranstva, naravno da ne ja, nego svako bi izabrao nešto gde će da zaradi, da se obezbedi. Ali kažem, ja imam ugovor ovde sa Radničkim do kraja maja meseca i u toku ove sezone sam imao neke pozive iz višeg ranga koje sam odbio, nisam teo ni da razgovaram, jer volim da ispoštujem ljude s kojima sam se već nešto dogovorio. Tako da, kažem, vidjet ćemo na kraju u kom će smeru to sve ide.
A koliko, ajde da se opet vratimo na Pirot, Piroćance i našu gostoljubivost i tako dalje, koliko vas te neke druge stvari privlače? Rekli ste da volite Pirot i to sve, ali recimo naša kuhinja, naša hrana, naši specijaliteti ovde, koliko vam je sve to zanimljivo? Da. Da li ste probali peglanu kobasicu, kačkavalj, naravno, kafane naše? Da, pa naravno, mislim, bez toga ništa, to je onako sastavni deo uživanja, tako da bez hrane ništa, ali jesam, pa probao sam kako nisam i odnosno sam i prijateljima i rodbini. Jel vam traže iz Beograda da im nosite ove naše proizvode ili? Pa ja sam odneo, nisu nešto tražili specijalno, kad sam odneo jednom onda su već tražili drugi put, tako da naravno da sam probao sve i da mi se sviđa, pogotovo na primjer eto što kažu leskovački roštilj i tako dalje, ja sam, da vam kažem iskreno, je bolji roštilj u Pirotu nego što sam i u Leskovcu, ali to je opet stvar ukusa, to je moj onako subjektivni utisak. Još za kraj rekli ste da volite taj neki zdravi život, da volite prirodu, da volite te neke šetnje. Da li ste, verovatno jeste, ali posetili prirodne lepote našeg grada, šta je to što ste mogli da vidite, gde ste želeli da idete, gde želite da idete, imate li nešto što ste čuli, a što niste do sada zbog određenih razloga mogli da odete i posetite? Pa da, pa mislim naravno da sam čuo, rekao sam da sam bio tamo u tom selu Pakleštica koje je onako prelepo. I imam želju naravno da odem i da obiđem ovih manastira okolnih koji su tu, da odem i do Stare planine i sve. Ima se vremena, nego eto, u zadnje vreme sam nešto i ja bio ovako privatno sprečen i tako dalje, i mnogo posla nekog i tako dalje, bio sam u nekim drugim, u drugim mislima što kažu, ali nadam se sad kako ide ovo lepo vreme da ću sve stići i da obiđem što sam teo. Ja mislim da smo za ovih 15 minuta, kako i glasi naš naziv ovog podcasta 10 za 15, mislim da ste odgovorili na više od 10 pitanja. U kojoj meri ste vi zadovoljni, da li imate još nešto što biste želeli da kažete, a ja vas nisam pitala, a tiče se možda Pirota i Piroćanaca? Da, pa ne znam sad, onako iz glavi na prvu loptu, to je sad, ja znam da bi volio da se hvalim sad do beskonačnosti. Ne, ja sam rekao da možete i da nas kritikujete, koliko smatrate da je to potrebno. Pa dobro, neće, to uvijek može da se nađe mjesto za kritiku, ali kažem, ja sam stvarno zadovoljan sad bez šale u ovom gradu i kažem, žao mi je što nisam bliže kući da mogu češće da dolaze i da mi dolaze i porodica i da se oni upoznaju sa svim ovim i lepotama i ljudima ovde i jer ja tako pričam o Pirotu tamo kada sam otišao u Los Angeles, tako da se već počne malo da me kritikuju, ali dobro, kažem, uglavnom su, još jednom se ponovim, sve zaista pozitivne osjećaje. Hvala još jednom na izdvojenom vremenu. Hvala vam. Gost 10 za 15 bio je Goran Lazarević, trener fudbalskog kluba Radnički.